Sagan. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Serbian Games Channel. Danas ćemo da pričamo o MV magičnom videu ili to jest magičnom video. Znači, kao što vidite u samom naslovu, kako sam se ja upoznao sa magičnim videom. E pa, počnemo od početka. To je bilo jedno možda pre godinu i po dana kada on počeo da snima i možda je imao, ne znam, ima 500 subscribera ili nemam pojma nekoliko, nećemo sad nagađamo. Ima on uglavnom, ima subscribere i ja sam poslao zahtev za prijateljstvo, umeđu vremenu pratio sam ga i pratio i odlučio jednog dana da mu pošaljem zahtev za prijateljstvo na Facebooku. I on mi je prihvatio taj zahtev i ja sam napisao i posle nekoliko minuta on meni odgovara isto i ja mu napišem ono kao dobar si, ono fazan sve najbolje za njega, meni hvala i ono meni nije bilo bitno onda da će da ima 10, 50, 100.000 subscribera, ono bitno ono samo brate da znam ono dopao mi se lik i ono što znam, ono izbacivo dobre klipove, evo vidite i sami, izbacivo dobre klipove. Navio sam savršeni hejt na komentar. Evo vidite brate, mnogo su mu dobre klipove, no. I sada, izvinite, malo sam prehlađen. I sada, tako sam ja odlučio jednog dana mu pošaljem poruke, ja mu posle i mi tu krenemo sa ćaskanjem, dopisivanjem. I mi završimo s tim. I ima jedna tu stvar koju ću da vam otkrijem na kraju. Ili mogu i sad da vam otkrijem, sad ću vam otkrijem, a to je da bi, na primjer sad, evo na primjer mi si dan danas dopisujemo, nema nikakve veze, no, od kad smo počeli, ono sad, vrate, nije bitno ono što ima 100.000, ono, meni je bitno samo da mi se on sviđa kao youtuber, meni da ima milijardu, to nije bitno, ono, fazan. Ja znam da on dobar, on zarađuje pare, on živi od toga, znači, bukvalno, ono, da ja stignem do 100.000, ja bi mu dao te subscriber, ono, jer mi je žao lika, mnogo je dobar, ono, fazan. I evo i vi danas da napišete njemu poruku, on bi vam odgovorio bukvalno, znači, ono, nema šta ne bi. I, da, ima jedna samo stvar, a to je da, na primjer, sada neko od vas, vi biste 100% ili 90% vas bi tražili od njega da on vas reklamira. Ili da se pretplati na vaš kanal, ili nešto, ili da vam pogleda neki klip ili nešto. Ja bukvalno to nisam tražio. Znači, evo možete vidjeti poruke. Samo uđem na Facebook, evo, Facebook. Ovdje malo slabi net, ali nema veze. Sam da nađem ovdje, evo nam ga Stefan Obradović. Samo da zatvorim ovo. Evo, Stefan Obradović, možete pogledati poruke sa mnom. Evo vidite, mi su se dopisivali od jutros, evo. Vidite, ne znam, družim piti neko ko zna, evo, mi se dopisujemo uglavnom. I ni u jednoj poruci možete vidite da nema nigde pitanja da li hoćeš da me subscribe-uješ, da li ovo, da li ono, nema ni u jednoj, evo. Pisam ga samo koliko koštaju majice i tako to. Uglavnom, ali ni u jednoj poruci ne stoji da li hoćeš da me subscribe-aš. Bukvalno ono, meni to ne zanima da li će me subscribe, to je na njemu, ono, ako mu se svidim, na njemu to stoji da li će da me subscribe ili neće, ono. Znači imam samo jednu poruku za njega da mu kažem, a to je da je ono, najbolji lik i nek ide samo, nek idemo svi zajedno sa njim do 500k subscribera, 500.000. To je bilo to, samo napred držite care i to je bilo to ljudi. To je bilo to što se tiče ovog klipa danas video. Ako jeste, obavezno ostavite like, share i subscribe. A od tada jedan veliki srčan pozdrav.